već mora da bude uspostavljen. Znači, vaše usmerenje kroz njega mora postoji mnogo nego što je krenuo. Ako uspostavljate usmerenje ka njemu kada krene, onda to izgleda ovako. Znači, bežite gornjim delom, pošto možete brže da ga izmrnete i onda naravno je već prošao. A kada postoji vaše usmerenje kroz partnera i kada je vaš um u skladu sa vašim telom, tada možete da osetite kada njegov ki krene ka vama. Pošto um pokreće telo, on mora prvo da se usmeri ka meni. Tako da mogu da prepoznam, da osetim u stvari momenat pre nego što će da pokrene telo. Ti se pokreni kad hoćeš, a ja ću da kažem kada je pomislio da se pokrene. Sad. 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 E sad, ja ću da kažem kada on pomisli, ti ga podoćeš, ti kreni najprve što može. Sad. Zato uvijek kasni, znači. E sad, znači, to je prvi deo da bude vaše usmerenje ka njemu. Da biste osetili kada njegov um krene ka vama, to je trenutak pre nego što će krene njegov deo. Dalje, pokret ove ruke, gledamo sad, nije ovakav, ne hvatate li ovu ruku, ne dižete lakat, lakat vam diže rame i cijela sa strane s vama. Pokret je ovakav, pravo je najkraćim putem i najkraćim putem dole, kao da otresate ovako nešto. Znači, je redko ko, kad neke mrvice ili nešto upadne po delu, redko ko to trese ovako, sa dignutim lakom. Obično je ovo, sa spuštenim lakom. Tako da, morate imati usmerenje tamo, a onda ruka ide pravo gore i pravo dole. Nadam sam da će. Ovo su tačke koje se najbrže kreću. Skoro da ih je nemoguće uhvatiti. Zato ja ne želim da ih uhvatim. Znači, ne želim ovo da uhvatim. Ja ovo želim da promenim putanju dolaska njegove ruke. Znači, njegov tok koji je u horizontalnoj ravni, koji ću da premestim u vertikalnu ravnu. Nadam sam. Gore sa laktom dole, ovo guram ovako dole i ovde dole, kada je njegova šaka praktično stala, samo sklonim prst. Ovako, dole i ovde sklonim prst. Zatim, lagano se neđe, kad sklonim prste, ovo nije dobra pozicija za mene, znači, u momentu dok moja ruka ide gore, moja zadnja noga ide u kosu unazad. Zašto? Ako dođe polako, onda ja ako pomerim prednju nogu i privučem ovu koja posle ostane prednja, zadržim dobro rastojanje. Međutim, ako ide malo brže, ovde sam kratko ne stiže. Razumete? Međutim, ako pokrenem zadnju nogu, znači gledajte, ako sam stajao ovako na ovoj liniji ove plave kocke i pokrenem prednju nogu i ovu nogu ja sam izmakao možda kocku i. Međutim, ako pomerim zadnju, pa pomerim prednju, pa ja sam sad već otišao unazad dve i pol kocke. To znači, ako on dođe, evo ja ću stajem na liniju, ako on dođe brže, ovo je već bolja pozicija, ne može da me zapne. Sa druge strane, ako ide sa bliskog na to ja dođe još bliže, veoma brzo, kad pokne zadnju nogu ukosu unazad, ja sa njom mogu da odskočim unazad. Sad sam otišao 3,5 kocke od one 2 kocke. To znači, ako on dođe brzo, da vidite, ja ovaj platu lobom u polju i stalno izgleda isto. Bez obzira kojom brzinom on dolazi. Pre ovoga probat ćete ovo. Pošto ne smete da se pokrenete prerano, jer će partner da promeni način dolaska, to je napad, morate da sačekate da vas skoro uhvati, pa ovo da sklonite. Znači, ovde je prerano. Vidite, veliko je rastojanje, može vratiti ruku i sve ostalo. Nadam samo. Ovo je prekasno, kad je već stigao. Ovo je moment.
strane gore, ova noga je stavna dole. Znači, ovo je jedan bok. Zatim, dok ovo spuštate dole, ova noga ide nazad i ostaje u ovoj poziciji. Ja ću da sada, ovo nije dobra pozicija, objasnit ću posle zašto, ali ovo je pozicija, znači, posle prva dva boka je jedan, da li vidite, dva. Zašto nije dobra pozicija? Zato što on stoji u više visoko. Pogledajte, uradim samo ovako i ovako da mi ova noga ostane ovde. On stoji u više visoko i u dosta dobro u borbenoj poziciji. Međutim, ako ovu nogu privučem, pogledajte, ja njega spustim dobro. Ovo se nalazi ispred vas, pored vas. Ovako, ne ovdje. Ako ruka ostane ovdje, ničim ne možete da ga sprečite da uđe u vas. Gledajte. Ako uradimo ovako, sad je ušao da mogu prvo možda drugo kom da se čuvam, ali ja to ne želim u ovom slučaju. Znači, gledajte, hoću da uradite ovo. Ovdje, u slučaju da možete da ga propustite. Znači, odavde dole, partner kreće i upustite ga. Čekajte. Kada u ovoj poziciji ostavite ovako, a vaša ruka je ovako udaljena od vaše tijela, prvo njemu se kroz ovako. Pokazujem da njoj je nešto slabije od mene, pa ja možem probam na sliku da li mogu da uradim šta treba. Znači, prvo, pošto njeno usmerenje ovako, ako ona ne da, ja ne mogu ovako da dignem ruku ka njoj. Da se ozira što ona slabije od mene. Dalje, ako ona uključi ruku, ne vidi da dignem ovako. Problem je i ovako. To je sve zato što je ova ruka daleko od tijela. Kada ova ruka dođe ovdje, znači ti nisi u toj poziciji, ti si malo sredijena ka meni, evo ovdje. Odavde počije ruku, znači ja i dalje ne mogu ovako, kroz jedan tok se suprotstavljam. Međutim, koliko god ona da ne da, ja ne mrdam prvu ruku. Znači ako hoću i odavde ruku, ako meni malo ona ne da, problem je bi. Međutim, ja ruku ostavim i onda pomerim sve sa rukom. Vidite, sad se sve lepo mrdim, bez problema. Znači, probajte da kad stanete, da vam ruka bude dalja od tela, probajte da vam možete kroz partnera, da vam možete ovako, a onda da vam ruka bude ovde i onda pokrenite puk, sve stvorite. Probajte, da vam ne stvorite puk, jer ikad nije, znači odavde jedan, pa kukovi, pa šokući i kudo, pa dva. Mislim, to jesu pokreti koje vi da uradite. Znači, dole, kuk, gore šokući i kudo, vratite i držite dole. Međutim, ritam treba bude ovakav, gledajte. Jer, kao da se ruka odbila, a sve se to desilo u podizu. Tako da nije ovako, gledajte. Jedan, pa držite. A sad, pa možete da može nije biti dva, nego je ovako, pogledajte, da vidite kako iskočite. I ovo je bezbedna pozicija za vas, ovdje najizgledno može da ide negde i može da bude, međutim, u ovoj poziciji, ništa mu ne radi, ga još uvijek sam sad izvodim, ako proba da ode od mene, ne može, ako proba da ode ka meni, probaj nogom i nekako. Ovo sa kukom ide u stranu, tako da kad priđem, ja ga samo podignem i okrenem oko osa. Ne povučem ga i ne gurnem.
Znači, ne radim ovakav pokret. Takav pokret ne radim zbog toga što ako ne radim ikionagi, bacanje, onda ako ga gurnem, može se okrenuti s druge strane pa da ne udari ovako, ili da se izmakne pa da ne udari nogom, zato što mi ruke ostaju daleko. Znači, samo ako radim bacanje ikionagi, onda ima još jedan nastavak. Način je, pošto njegova ruka ima ovaj tok, vidite, je da kada sila reakcije počne da diže, da zaobiđete celim telom ovako njegovu ruku. Znači, to je što se tiče iritija. Znači, kad spustim, zaobiđem i spustim. Znači, on dolazi u horizontalnoj ravni, tu se dešava napad. I morate sve da prevedete u vertikalnu ravnu. Tako da, probajte u ritmu da izgleda ovako. Napravite sam krenut. Odavde, ruke padaju dole i idemo nazad.
sad ćete ići u tenkan, znači ići ćete oko partnera. Možete na tri načina da uradite taj tenkan. Prvi je da spustite ruke i kada se skoro dodiru vaše butine, da se okrenete oko prednje noge. Znači, kada ova noga uđe ovde, ovo je bila pozicija posle ova, kada je ova noga upisala, kada ova noga uđe tamo, moguće u ovoj poziciji, prvo spustite ruke i kada njegova skoro dodirne vašu butinu, da izmaknete ovako. To je jedan način. Znači, da prvo spustite ruke, pa idete u ruku. Drugi način odavde je da ostavim gore, da krenem ovom nogom u tenkan oko prednje noge, znači da krenem u krug i onda da spustim u sve noge. I treći način je da odavde, kad uđem, da odem unazad na ovakav način i da za sobom odnesem njegovu ruku, znači odavde. Ovo je tenkan. Probajte sva tri da uradite, tenkan mi se udalji. I on bude daleko. Zbog toga ovom nogom uklizavate i stavljate iskorakom ovde. Znači, otprilike, vaši prsti su kod partnerovih prstiju i jastučići iza prsti. Tako da kad se okrenem tenkan, ja ostanem uz njega, ali vidite. To je problem. Ide, može da ide polukružno, može da ide pravo. Radite kako god hoćete sa svim svedom. Ja više volim da ta noga uđe pravo. Ako krenete nogom polukružno, onda vrlo često ovom rukom krenete ovako. Isto polukružno. I onda kad se okrenete u ovoj poziciji, sami sebi dignete lakat i ramo. I onda je cela strana slaba. To ne uradi partner, to uradite vi. Gledajte, ovo ide od ozdo gore i tako pada. Tako da nema nigde ovakvog pokreta. Znači, nemojte da uradite ovako kako ide. Ovako. Jer onda sigurno dolazite u ovu poziciju. Ono što treba da uradite, vidite moju laktu i kako stoje. Znači, kada smo išli ili mi tamo, gledali smo tamo i normalno je bilo da spustite partnera tamo. I unazad i napred sa svim je svejedno šta je bilo. Međutim, sad, znači tu, kad idete ili mi, čak i kad gledate u partnera, praktično ste usmereni napred. Problem je kod tenkana što u ovoj poziciji vi nastavljate da gledate partnera, i onda vam vrat ne da da odete u tenkan koliko treba. Nego vam noga stane ovako na pola i onda odete ukosu nazad. Pogledajte što se dešava. Znači odavde gledam je i sad ne mogu da idem tamo, nego je vučem na sebe ovako. Znači normalno je da gledate gde idete. Znači posle ovog momenta više ne moram da je gledam, znam gde je i držim jednu ruku sa dve ruke. Sad gledam tamo gde idem. Nije nikakav problem. Proizvodi duđe tu kreka, znači partner napada. Praktično hoćete da uradite partneru nikio. Znači da uradite nikio, pa on krene dole, pa nikio znači da ispuštuje ovaj tok ovako, ovo ovako, razumete, ova ruka poštuje ovaj tok u ovoj zoni, ovaj u ovoj zoni i onda kada uradim jedno kad drugom, to je ova druga zapor, znači guram na dlanicu dlan, da bi se ovo spustilo, pri čemu je zatvoren tok u ovako malo prste, znači ovo je dlanicu dlan, sećate se, i kada uradim ovo,
pošto su ovi moji prsti gore, ovo ne može da ode gore. To znači kada uradim isti taj pokret, ovo može da ode samo dole. I onda on ide dole, ovo se ne razlikuje od toga i ne razlikuje se od ovo. To je sve pogledanje. Razumem, jel? Međutim, ja neću da vi radite partneru polugu nikiju. To je igrom slučaja što držite partneru ovako ruku. Zbog toga ćemo probati, znači, iri mi i tenka na način, ali da ne hvatate takvu ruku. To jest, da nema lagam sada, da nema ovog klasna, pa ove pozicije. Sada hoću da uradite ovakav impuls. Znači, kad partner krene, da uradite ovakav impuls i sad ne možete da uhvatite šaku na taj način. E sad morate da uredite ovako. Ja sam nisam u